dugme koje je otišlo u svet. Bila 3 dugmeta na Aninom džemperu. Bila su 3, a sada su ostala 2. Ovo je priča o onom jednom dugmetu koji više nije na Aninom džemperu. Otpalo je. Bilo je zašiveno konce, pa se konac i stanjio. Pa su ga držala 3 končića, pa 2, pa 1 i hop! Ni jedan končić nije držao dugme. Ode dugme u svet. Kotrljalo se, kotrljalo i zaustavilo se kod ljuljaške. A na ljuljašci se ljuljala jelena i ugledala je dugme. Pogleda jelena dugme, podigne ga, pogleda ga još jedanput, ali ne može da se seti čije je. Čije je ovo dugme? Viče jelena i trči po dvorištu u kome se igraju sva deca iz vrtića. Ali jelena je brzo trčala i niko nije uspeo dobro da pogleda dugme i da vidi čije je. Hajde da vidimo kome je otpalo malo plavo dugme, rekla je deci vaspitačica. Svi su proverili, nikome nije otpalo malo plavo dugme. I Ana je proverila, 2 dugmeta bila su na svom mestu, a treće? Pa trećeg se nije ni setila. Kako da se ne seti? A prazna 3. rupica za 3. dugme? 3. rupica nije bila prazna. Ana je u tu rupicu lepo zadenula maslačak. I nema 3. rupice, ne vidi se. I kao da 3. dugme nikada nije bilo tu. A malo plavo dugme sad je bilo ničije. I tako, sve dok Ana nije pojurila Zoricu. Maslačak se razleteo. Ugledala Ana 3. rupicu i setila se 3. dugmeta i gotova priča. Ne baš skroz gotova, ima još ovo. Uzela vaspitačica iglu sa dugačkim koncem, Ana skinula džemper, pa su svi gledali. A vaspitačica prišila 3. dugme tačno preko puta 3. rupice. I malom plavom dugmetu dopalo se da bude opet tu. Nije mu se dopadalo da se kotrlja po dvorištu i da bude ničije.